Na član 6. amandman je podnela narodni poslanik Nataša Spasoje Jovanović. Izvolite. Gospodine ministre, vi ste u veoma nezavidnoj situaciji. Ovi zakoni koji su danas pred nama, a pre svega novi okvir kvalifikacija i dualno obrazovanje i sve ono što ste vi nama predlagali ovde, je nešto što je vama nametnuto. Vi kao Mladen Šarčević, da se pitate, vi biste najpre bili kao čovek koji je na taj način školovan, kao i većina i stručnjaka koji su dali doprinos ovoj zemlji u neposrednoj prošlosti, želeli da imamo taj klasičan i vid školovanja koji ste i vi prošli, kao i mnogi od nas ovde. Međutim, novi uslovi, uslovi tržišta i pre svega Evropska unija od vas lično i od Vlade Republike Srbije traže nešto što je na duge staze veoma rizično po obrazovanju u Srbiji i doći ćemo u situaciju da jednoga dana mi tražimo visoko obrazovane ljude za pojedine sektore, pre svega za zdravstvo, pa inženjere, pa stručnjake za mnoge druge oblasti da dolaze iz drugih zemalja, jer ih u Srbiji neće biti. 139 ljudi, kaže zvanična statistika, dnevno ode iz Srbije. Na mesečnom nivou preko 4000 ljudi, sve u potrazi za poslom, napuštaju Srbiju, a godišnje je to jedan grad, eto, veličine možda Aranđelovca ili slično, dakle 50 i nešto hiljada ljudi. I dolazimo u situaciju da treba sad da razmišljamo kako te ljude da vratimo. Znate, jedan autobus ili već jedan dolazak od desetak ili 20 nekih medicinskih sestara koje se vratile nije ništa u odnosu na to. Je propaganda dnevno politička, ali sistemski da vi uradite nešto da se ti ljudi zadrže. Znate, ranije, evo ja sam rođena u gradu koji je bio uglavnom industrijski i radnički grad, gde su se ljudi obrazovali i prekvalifikovali i vi znate, gospodine ministre, da iz tog razloga tamo davni godin osnovan kasnije i mašinski fakultet u Kragujevcu i srednje škole koje su davale takva zanimanja za one velike industrijske sisteme, za sve fabrike koje su ovi dosovci posle 5. oktobra u Kragujevcu rasprodali, zatvorili ljude i istarali na ulice. Ali ovo sada ad hoc razmišljanje i zapošljavanje, ajde sad imamo tu fabriku, zaposlićemo ljude, onaj koji je bio radio u metalskom kompleksu, odmah može da se prekvalifikuje jer su došli neki investitori da šije nešto tamo na mašini za šivanje. To jednostavno nije dobro i mi smo zato protiv toga. Naravno, ovaj član govori o postojanju ove agencije. Apsolutno smo i protiv te agencije i vidjet ćete, eto, vreme će da pokaže da smo mi bili u pravu, jer dolazak tih stranih investitora je sada jedna pomama koja vama donosi određenu političku korist, ali to nije dobro za dugi period, zato što te fabrike i ti sistemi koji dolaze pre svega zbog ogromnih subvencija koje im dajete, su tu iz tih razloga i takvu kvalifikovanu radnu snagu traže za ta jednostavna zanimanja, a doći ćemo u problem da će taj, što bi rekli u novinarskom žargonu, odliv mozgova, visokostručnih kadrova biti sve veći i još viši u brojkama nego što je na početku mog govora.